Где мышь? Дай. Где я сижу? Где? Где мышь? Чакай, стани, стани, стани. Я себе цяпил ведь, пока отпре. Браво! Браво, майсто! Браво, сир. Где си? Где майсто? Где? Станис. Ева га! Ева га, борба! Ева га! Мали, како су овде мали увек. Браво, майсто! Ева га, један лепши. Не бар сваки овакав не бије. A da znaju oni daleko veći da budu, ali danas bi bio zadovoljan. Mada zadovoljan sam uopšte. Ali ovo je već malo lepše. Daj mesto, bravo! Bravo, pa daj taj lep, nemoj taj da mi prigrizeš konju jedan. Bravo, majsto! Bravo, majsto! Vidi ga kako je lep. Браво, майсто. Дай. Дай. Чекай, стани. Чекай, бре. Стани, я ću да га вископам. Само да га наћем. Стани, майсто. Чекай, майсто, стани. Знам где је. Ева га. Evo ga, bravo! Bravo, majsto. Bravo. Sedi. Čekaj, majsto. Drži. Bravo. Ajmo, traži još. Gde? Gde, majsto? Čekaj, vidim ga. Čekaj, stani. Ostav. Evo ga, skloni šapu. Evo ga, jedan džinovski. Kao i svi danas. Bravo, majsto. Evo ga. Ajmo, traži. Ajde, samo još stotinu ovakvih komada i... Uspeh je zagarantovan. Gde, majsto? Tu je, a? Daj. Daj. Op, taj plitak, daj ga. Daj ga, bando, jedna. A, konju, jedan. E, šta napravi? Ne vidio sam. Celo ga izbalavio. Još jedan džin. Bravo, majsto, ne. Veliki. Kako ne, majsto? Evo ga. Skupili smo jedno 15-20 komada, ja mislim, strašno, enormno velikih. Možemo ove... Šta možemo? Da skupimo 20. Probat ćemo. Ajma ga, traži još. Može 30. Može 30, ja sam zadovoljan. Gde je majsto? Može 30. Gde je majsto? Daj. E, čekaj, vidim ga. Evo majsto. Koliko smo rekli, ako imamo 15 plus 1, koliko je to? 16. Pa nije ni čudo, pa ti si pravi matematičar. Još jedan. Bravo, majsto! A 30 je to? Da, 30 je cilj. Jel da? Da. Čekaj, idemo. Au, jesi ga nač? Jesi, nema veze. Šta ćemo... Beži, ne. To
To se dešava uvijek kad je tvrđa zemlja. Uvijek mora da ga načne. Ja sam mnogo pametan, pa sam lopaticu ostavio u kolima. A gle, u kolima. E, morat ćemo ono žićem da se posluži. Može? Da. A lopata si po kolima. Nisam znao da se pomoći. Htio sam da te podsjetim. Aha, pošto meni si podsjetio. Evo ga, bravo, majsto. Evo ga, ima nekih 20 komada. Uglavnom su sitni. Zapravo uvijek je tako s jeseni, bar na ovom terenu, negde su i nešto krupši. Imamo dva lepša komada. Oni su ok, zadovoljavajući. Mada sve u svemu u principu, ekstra je bilo, Aga je lepo radio. Klinci su bili super, prvi put sam ih zapravo vodio. Nije to nešto Agi mnogo smetalo, a i oni su bili mirni. To je to, drugari, do sljedećeg puta. Ćao.